Pre nego da vam se obratim, bavio sam se malo statistikom. Do sada ukupno održanih 70 sednica Skupštine grada, 67 redovnih zasedanja, 3 konstitutivne sednice, što je podrazumevalo i 3 izborna ciklusa i procesa za izbor naših odbornika Skupštine i izbor naših funkcionera. Održano blizu 400 stalnih i povremenih sednica skupštinskih komisija i bezbroj, nisam ni brojao koliko sastanaka u pripremi svake sednice pojedinačno, odnosno ponaosob. Taj bezmalo desetogodišnji period, radeći sa vama, meni je protekao izuzetno brzo. To samo po sebi kazuje da je meni bilo zaista i zadovoljstvo i čast da radim sa vama i s tog razloga vam se zahvaljujem na dosadašnjoj saradnji. Moje zadovoljstvo je utoliko veće što sam imao priliku da sa vama učestvujem na posredan ili neposredan način, direktno ili indirektno, u manjoj ili većoj meri pri donošenju jako značajnih i bitnih odluka koje je Skupština donosila i usvajala na svojim sednicama u cilju razvoja naše lokalne zajednice i stalnog, kontinuiranog napretka i održivog razvoja našeg grada. S uvažavanjem i dobrim poslovnim namerama, ja očekujem i nadam se dobroj daljoj saradnji i samo s aspekta obavljanja poslova načelnika gradske uprave. Mojoj dugogodišnjoj koleginici i saradnici, Ireni Kostić, novom postavljenom sekretaru, želim sve najbolje u daljem radu. A vama još jednom hvala.